dva vozača. Pozivam te na jedno putešestvije od 1300 km. Taman ona cifra koju Dačija obećava da može da se preveze sa jednim punjenjem njena dva rezervoara, na benzin i na gas. Dva rezervoara. Evo ga, ugasio autonomiju, tako da ne znamo koliko još može na plin da se pređe. Jedna Dačija. Da li će preći 1300 km? Emisija Sat, nedelja, prvi program.